Uz muziku umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički kao i reprezentativnog orkestra Garde Vojske Srbije u Beogradu je prve oficirske činove dobilo 139 kadeta Vojske Srbije i Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije. Promociji najmlađih oficira Srpske vojske prisustvovao je i predsednik Srbije Aleksandar Vučić i najboljem u klasi dodelio pištolje sa posvetom. Nagrađeni potporučnici kažu da su ponosni na kolege, ali i na sebe. Celo ovo školovanje je bilo dosta izazovno, tako da smo sada svi dosta ponosni na sve nas, jer je mnogo truda uloženo da bi se došlo do ovde. Osećaj izvanredan, stvarno sam veoma, ne znam, trenutno mogu da opišem svoje emocije, veoma sam uzbuđen, veliko zadovoljstvo da sam dobio ovu nagradu. Kad sam upisao akademiju, san mi je bio da budem danas ovde i od upisa sam težio tom cilju i trudio se i osjećaj je stvarno fantastičan biti ovde i stvarno to, ovaj uspeh nikad ne bih ostvario naravno bez svojih kolega koji su me uvek podržavali. Ovaj dan smo čekali svi neko 4, neko 5, neko 6 godina. Tako da je jedan stvarno poseban osjećaj, jedan od najlepših do sada. Vučić je kazao da veruje da će i u budućnosti najtalentovaniji dolaziti u vojsku i štititi narod i njegovu slobodu. Želim vam da budete vredni, da budete marljivi, da sanjate velike snove, da imate visoke ciljeve, ne male, da nikada ne prihvatite ravnodušnost i učmalost, da uvek želite više i da uvek napravite bolje. A mi verujemo u vas. Verujemo u vas, jer verujemo i u našu budućnost. Hvala vam mnogo, hvala vašim porodicama, hvala svima vama. Želim vam mnogo uspeha u budućoj karijeri, da budete vredni i da budete na ponos svojim porodicama i celoj našoj Srbiji. Pred nama je mnogo izazova i gotovo sam siguran da ćemo uspeti da sačuvamo mir i stabilnost, dodao je Vučić. Najavio je i povišicu plata u Vojsci Srbije i poručio vojnicima da će nešto lakše živeti nego njihovi prethodnici.